I dobrodošle žene u novi video. Kao što vidite, upravo sam procedila supicu. Danas je inače subota. Supa se obično kuva nedeljom, bar kod nas u Banatu. Ali ja sam je danas kuvala iz razloga što hoću da napravim pilav. Ne znam, bolje da skinem naočare, ovaj plavi odbljesak i mene nervira. Pravim pilav, sad ću da ostavim meso malo, malo samo da se prohladi, da mogu prstićima da skinem onu kožicu, pošto mi to ne volimo, da odvojim kosti od mesa, odnosno meso od kostiju, kožicu, malo da ga isitnim i dalje ću da malo ispržim iz dinstan crnog luka, dodam seckane te šargarepice iz supe, dodam meso, začine, mada ne mnogo, zato što je supa već slana začinjena kad sam je kuvala. I kasnije ću samo dodati, znači, opran pirinač, preliti sa svom ovom supom, naliti u jedan pleh i staviti u rednu. Mi tako volimo da jedemo pilav. Nekad muž više voli iz šerpe, onako da ga kuvam, to je kao neki rižoto, to po meni nije pravi pilav, ali ja volim u redni i Vuk voli da se zapeče. Tako da, eto, dobrodošli u novi vlog. Ne znam šta bi vam rekla, danas je subota, napolju je kiš, napolju je baš onako kišno neko vreme. Sad ću vam pokazati kako izgleda s mog prozora. Pogledajte kako je sve sivo, tmurno, malo ima i magle, tako da pravo da se sedi kući, da se uživa. Možda ću popodne napraviti krofne, vikend je, treba malo da se zasladimo. Tako da, eto, to vam je to. Hvala vam svima na lepim komentarima za onaj fashion haul od prošlog vikenda i na nedeljnom vlogu što ste pisali. Puno mi je srce zaista kad mi date neki povratni odgovor. Šta mi je ovo crveno? Da, moja kosa inače ima jako puno crvenog pigmenta, te iz tog razloga je ovo crvenkasto. Ne znam kako se to probilo. Stavila sam rajf da mi ne upade kosa u supu. Ništa, idemo u ovu nedelju, sad sledeću, sutra nedelja. Vidjet ću i sutra možda nešto da vam stavim, ali iz kuće jer nigde neću ići. Tako da, eto, dobrodošli još jednom u novi vlog i vidimo se tokom cele nedelje da vidimo gde će nas ona odvesti. E sad, ako se pitate zašto sam ja ovo tako detaljno odvajala, to je zato što mi ne volimo ove, ajde kosti normalno da ne volimo da jedemo, ali ne volimo kožuru i ne volimo bilo kakve one hrskavice, šta god. Znači, bukvalno ja to jako detaljno i evo ovo je količina mesa od 4 batka sa karabatkom, tako da ovdje mi se već prži luk i šargarepica.
sa malo ulja i šargarepica i vidjeli ste da sam isekla i onaj peršun. A ono što ću još dodati, to su ove, to je ova kockica, ostalo mi je bukvalno još samo dve. Ovo je peršun lišće zaleđeno u kockama, to ću isto ubaciti. Dovoljna je jedna. I kad se rastopi, bit će to fantastično. Ovo jedno ću da vratim u zamrzivač. Jedan moment. Jedan moment. Ok. I ovdje mi je naravno supica domaća koju sam skuvala, vidite kako je lepa žuta. Nju ću dodavati ovdje da može to lepo da se izdinsta. Naravno ova kocka će se sad utopiti. To je seckani peršun zaleđen u onim kockama modlama. Tako da, eto, kad se ovo malo prodinsta, istopi peršun, dodajem meso. I onda ću staviti u vatrostolnu činiju, dodat ću pirinač naravno, naliću svu ovu supu koja mi ostane i ajde pokazat ću vam kako to izgleda na kraju. E, dakle, kad mi se rastvorio i ovaj peršun, sad ću lagano dodati meso i to će lepo sve da se još zajedno malo ukrčka, čisto da se sjedine ovih ukusi, luk i naravno dodajemo još supice da ima tečnosti, jer to ne treba da se prži, nego čisto malo da se udinsta. Kad se ovo malo udinstalo, spojili se mirisi, ne treba ovo mnogo, ja ga gasim. Jer ne želim, ovo je sve već kuvano u suštini, meso je kuvano, šargarepa, bukvalno sve, luk se izdinstao. To je moment kada, ne znam, ja sam ovako navikla, ovdje mi inače opran pirinač. I otprilike sad, ne znam koliko možete vidjeti, ja ću njega dodati ovdje. Sve ću blago izmešati. Probajte ovaj način ako niste, baš je ukusno, mi najviše volimo ovako. I ovo sam, mislim, pretpostavljam da većina pravi ovako pilav, ali ja sam jedino, što se kaže, OKP što se tiče ovog odvajanja kostiju i kožice i hrskavice i svega, jer volim kad jedem da znam šta jedem, ono da je čisto, čisto meso. Recimo sa belim mesom ne volim, više volim sa batkovima da pripremam. I sa svinjskim mesom je ok, sa junećim, ali birajte uvek one mekše delove. Znači ako uzimam od svinjskog, uzimam svinjski file ili eventualno šol. I teletina, junetina isto dolazi u obzir, kaže nešto što je onako, da kažem, mekše meso i mlađe meso. E sad ovo kad sam ovako pomešala, preručit ću u ovu tepsiju i naliću svu ovu supu koja mi je ostala. I evo kako to izgleda, kao što možete vidjeti, ovo je vrlo, vrlo tečno, ali... Ako se pitate zašto sam pirinač dodala u meso, a ne sad ovdje, to je zato što se bolje ovako promeša. Nekako kad spojim s mesom znam da je sve to dobro promešano, ali volim i ovako da ga, da kažem, još malo promešam. Probaću sad da li je dovoljno slano, mada mislim da jeste jer supa je začinjena, normalno slana. Jedino što nisam stavila to je biber. Odlično, ništa, ja tu više ne bi menjala. Možda ću staviti kašičicu soli, ali ovu mrvicu, bukvalno ovako. Čekajte samo da ja uzem, ne mogu jednom rukom, snimam. Evo, mala, mala kašičica. Eto. Inače, ovo ću sad staviti u rernu na najjaču temperaturu. Neću pokrivati ništa jer ova supa će polako da isparava i pirinač će da je uzmije, tako da, eto. Pokazat ću vam kad bude gotovo. I evo, pilav je gotov. Ovako izgleda kako mi volimo. Gore malo da je zapečen. Ali opet dovoljno je
sočan i ukusan. Tako da evo, sad ću sad ovo ipak da vratim u rednu, zato što čeka muža, sad će da dođe svaki moment. I rednu sam isključila, ali nek bude na toplom dok ne dođe. Dobro jutro, žene. Danas je nedelja. Pričam tiho, zašto je ujutru. Još vreme baš kako ja volim. Sivo, tmurno, kišovito, padala je kišica. Vjerojatno će padati još doku dana. Ja sam samo jaknu i ovu tanku majčicu obukla i idem peške do prodavnice, do Maksija. Idem da uzem nešto danas za ručak. Nemam ni jaja kući. Čekaj da vidim ovu macu. Neko je traži. Nije, ovo je ćora. Ovo što sam ja videla, mače ima oba oka. Mislim da je to njihovo, pa da im javim. Ovde mesta nema. Meni auto, evo ga, u šteku. A ovaj... Moji kosi baš prija sad ova vlaga. Malo da se oporavi. Hidrira. Ništa, idem do Maksija. Osnovne neke namirnice da kupim. I dajem kući. Da polako počnem da spremam ručak. I da uživam u današnjem danu uz Netflix, HBO Go i tako neke serije, filmove. Dušu dao dan za te stvari. I dobro jutro, drage moje žene. Mislim, nije jutro, već je pola jedan. Ali ja se nešto razvlačim po kući. Sad ću da se istuširam pa da vidim šta imam da radim. Stigao mi je jedan lep paket. Mislim, lep. Platila sam ga, naravno, lepo. 6777. Veta Pegaz mi je poslala prirodne mineralne boje za sapune. Ovdje ima dosta boja, zato sam i uzela sad odjednom ovoliko, da ne moram posebno da tražim, ne znam, lavanda boju, rozu, pink, zelenu, po potrebi koja mi bude trebala za sapun. Baš sam se nameračila ponovo da se bacim u pravljanje prirodnih sapuna. To me opušta, to mi prija i znam da žene vole moje sapune. To je što se tiče toga, danas je utorak, ne znam da li sam rekla. Jako sam se neprijatno iznenadila. Mislim, ja ne volim da uvijam ništa u šarene folije i da pričam o nekom uvijeno. Reći ću iskreno, baš sam se onako neprijatno iznenadila. Izašao mi je Ninin vlog i na samom početku, vidim da traje sat i po, ali počela sam da gledam i na samom početku vidim komentar od neke žene, a Stanimir pa tačkice bljak. Ja znam da Nina odobrava ručno komentare, znači ne mogu da izađu tek tako. I znači ona je taj komentar odobrila i to me je baš pogodilo onako. Šta god da sam joj uradila, nisam joj ništa, verujte mi, uradila. Neki animozitet je vjerojatno postojao, postoji u stvari već jedno dva meseca sa njene strane. Posle je krenuo i sa moje jer vidim da me ignoriše. Ne znam čime sam to zaslužila, zaista, uvek sam ispoštovala, ništa i dužna nisam. Eto, ne znam. Mislim da je čovek pa da me nazove i da mi objasni. Čule smo se pre jedno možda mesec dana, sat vremena smo pričale. Nešto je bilo kao njene pratiteljke joj pišu, kako ja nešto kad kažem mislim na nju. Ja nemam takve pratiteljke koje zabadaju nos u tuđa posla i u tuđe živote. Ona veruje sve što joj pišu njene pratiteljke. Mislim, konkretno je bilo za ono mleko. Znate da sam pisala kad nije bilo mleka da ja bez mleka ne mogu, jer ne mogu da pijem bademova i ta druga mleka. Ona se tu pronašla uvređenom, kao da sam ja nju prozvala. Mislim, šta mene briga ko šta pije, ja sam rekla šta ja volim.
Tako da neću da ulazim zaista u neke YouTube drame i priče. Jednostavno, eto, čisto da znate, ako ste se pitali, a niste se pitali, jer ja stvarno imam divne žene na kanalu i baš vas briga da li se ja s njom družim ili ne. Možda ste primetili da više ne idem kod nje, ali ipak Inđija meni 60 km tamo, 60 vamo. Ja sam nju zvala i kod mene da dođe. Ja jes da živim u malom stanu, ali bila bi ugošćena kako treba. Nikad nije, zato što ona ne sme da vozi valjda dalje od Inđije. To je neki izgovor bio. Ona voli da ju svi dođu na noge, da ih ugosti, da se to lepo prikaže. Eto, ja sam odlazila koliko sam odlazila. Zaista ne mogu nekom stalno da idem na noge, da se družim zbog druženja. Eto, našla je s kim će, ko će da ju dolazi, pa sretno je bilo. Tako da neću više da komentarišem nju. Prosto, eto, volela bih da ona snimi video šta sam ja njoj nažal uradila, jer meni neće da odgovori. Ne volim takve osobe koje uvijaju u razne postove, storije mene, a ne naznače me. Mislim, reci konkretno šta sam ti uradila, ženo Božja, pa da znam gde sam pogrešila, pa bi ti se možda izvinila ako sam nešto pogrešila. A ovako ni znam na čemu sam, ni kako sam, ni zašto sam, nemam pojma, znači. Tako da neću ni da je zovem, ne mogu da slušam ni glas, da mi objašnjava. Ona mene uči kako se reklamira na YouTube-u, kako ovo. Ma ne, to mene ne zanima, to je valjda već mogla da shvati. I to mleko, mislim, tako neki glupav izgovor je onda rekla da svašta mi je rekla, a ništa korisno. Ništa na kraju nisam zaključila. Tako da evo, počinjem ovaj dan tako malo sjebana, iskreno rečeno, jer ne volim kad, ako sam nešto nekome nažal uradila, volim da mi to kaže izravno u lice, da me nazove ili kako god, da mi napiše ili pošalje govornu poruku, nešto. Ja ne volim ljude koji ćute ko govno u travika, tako moram da kažem, i čekaju neku reakciju. Evo reakcija. Nije mi jasno. Tako da ne bih da vas zamaram time, naravno to nije ni vaš problem, nije ni moj problem, daleko bilo, mislim, mene. Ja imam 48 godina i imam dovoljno godina da mi lepo odsečem osobe koje mi nisu koje mi ne prijaju i koje se tako ophode prema meni. Niću patiti, niću žaliti. Tako da moj se život nastavlja takav kakav je. Realan, kao što ste i navikli. I u to ime sad ću da vam pokažem mice koje su mi stigle. Samo da otpakujem pa ću vam pokazati. Dakle, evo su boje. Ovo je titanijum dioksid. Ovo se meša za dobijanje bele boje. Ovo je, verovatno mi poklonila neki uzorak, ili je ovo glamur bronzana crvena. Da, ovu nisam naručila, ja mislim, ali ovo mi je poklonila kao uzorak. Hvala. Evo koje su boje mi stigle, znači ima tu i more plava. Da vam sad ne pokazujem sve, ali evo, ima baš lepih boja. Zelena oaza, baš je prelepa. Ima ova zelena safirna neka zelena šuma. Pa imamo pink, magična roze. Boga mi, ima ovde dosta. Imamo još jednu nijansu plave, tirkizno plava. U, ova mi je bomba. Pogledajte ovu. Ne znam gde piše boja. Aha, to je gliter. To je gliter, to nije mica. Ovo je srebrna. Ali će da budu lepi sapuni. Imamo i glamur zlatnu. I ajde da vam ne pokazujem sve, evo imate ovde i ljubičaste, dve nijanse, ima još pink, ima narandžasta, žuta, brown, ima i ova crvena, tako da biće lepih sapuna. Tako da, eto, malo su me ove mice razveselile od jutros, uprkos onom komentaru na njenom videu, ja ne znam zašto ona to odobrila, ja nikad to ne bi recimo uradila, da nju neko pljuje kakve god da smo i da se više ne družimo. Ja ne bih odobrila komentar da neko pljuje nekoga
s kim sam do juče bila dobra, pila kafu, jela, odlazila kod nje kući ili da je ona kod mene recimo dolazila. Tako da to sve govori samo o njoj, a ne o meni. Tako da ništa. Ja sad idem da raspakujem, idem da se istuširam, da se obučem i onda idem u novi radni dan. Idem da sređujem šta imam, pa ću vam se javiti verovatno kasnije. Ljubim vas. I evo krčko ponovo u upotrebi. Vidite šta ima unutra. Ubacila sam 3 komada pilećeg filea. Ubacila sam jedan ovaj krem sir, jednu pileću krem supu, malo ovog, čuti lutko, peršunovog lista, malo posolila i sipala oko pola litre vode. I ovo sad sam uključila na high na 4 sata. Pa ćemo da vidimo, zamislila sam posle da skuvam ove fusile, makarone i da ubacim unutra da bude kao neka pasta. Naravno, kad se ovo meso skuva, ja ću ga onako raskomadati malo da bude sitnije. I evo ručak gotov. Super je ispalo. Ja sam još na kraju dodala naravno kuvanu testeninu, malo pecorino parmezana ovčijeg i dodala sam malo kačkavalja, odnosno trapista rendanog i odlično je ispalo. Nenade, kako ti se sviđa? Dobro. Dobro je, njemu je sve dobro. Dobro jutro, dobre žene. Evo danas je sreda, jutro je. 20 do 10 je zapravo, mada sam ja ustala dosta rano, pola 8, to je za mene rano. Nisam mogla celu noć da spavam, noće sam objavila onaj story, videli ste svi, za Ninu. Prelamala sam se čitav taj dan juče, da li da to objavim ili ne. Jedna moja strana, blizanačka, mi govori nemoj da se uplićeš, pusti je. Druga strana mi ne da, moram da se odbranim, prosto ne znam. I na kraju sam videla da mi je, mislim i dalje me kao ona prati, ja nju kao na Instagramu, ona mene na YouTubeu ne prati, to sam proveravala juče, ne znam od kad me ne prati. Na Instagramu me pratila, verovatno da bi videla šta radim, šta se dešava, ne znam. Što me nije i tu otpratila ako me ne prati na YouTubeu. Druga stvar, nekako, znate kad mi đavo ne da mira, ono, ne znam šta da radim, da li da objavim ili ne, bukvalno mi je bila ko čir na dupetu, kad moram tako srpski da kažem, tu na Instagramu, i ona, i ne znam, i onda sam rešila da to objavim i blokirala sam je na svim mrežama i mnogo sam lakše i bolje zaspala. Nekako, kao da sam otklonila nešto, neku nelagodu od sebe i znam da, ne, mislim možda i može s nekog lažnog profila da me vidi, ali totalno mi je sad nebitno, bitno mi je da sam njene glavne sve i pastel, sve sam blokirala, znači ne, ali ne zato da se odmah razumemo zašto ja ne volim, ja i dalje volim šminku pastel i sad imam, ovaj, šta imam sad? Nemam sad ništa, u stvari imam senku za oči, pastelovu, tako da ja i dalje volim te proizvode i kupovaću naravno u Nilariju, verovatno. Ovaj, tako da, samo moment, na raskrsnici sam ovoj nezgodnoj, da mogu da se uključim. Tako da ću ja i dalje stojim da su fini proizvodi. Ne odgovara mi naravno sve, ali što mi odgovara, kupovat ću ponovo. Nemam upaljač. I moram s ovim. Ali sam blokirala da ne bi mogla s bilo kog profila da me gleda, da mi, da opet, ne znam, šnjura po meni i po mom životu. Mislim, totalno mi je, kao ne prati me, a sve u svojim dugometražnim vlogovima pominje mene, ali me ne označava imenom, jel? Nego, ja sam i prevarant, svugde sam se ja tu pronašla zato što znam da misli na mene, nema s kim drugim da se ne čuje. Ovo, prosto, to je toliko evidentno. Tako da sam ja, eto, i muljator, i prevarant, ne znam čime sam to zaslužila. Uvek sam,
kad sam išla kod nje, nikad nisam išla praznih ruku, ne kažem i ona je meni poklenjala stvari neke, ali uvek je to bilo sa nekom rezervom s njene strane. Ja sam njoj za rođendan, recimo, kad je bio, mislim, nije sad u materijalnim stvarima da pričam, nego samo hoću da vam kažem kako ja razmišljam, a kako ona razmišlja. Ja sam njoj poručila korpu cveća u Inđiji da ju donesu na kućnu adresu za rođendan. 4.500 sam platila taj aranžman, a ja sam od nje za rođendan dobila iz kineske njene čuvene radnje nesesere neke i nešto pasta šminke mi je ubacila, znači to što je već imala. Mogla sam to i ja da ju pošiljem smilje kremu ili ne znam, neki moj proizvod, ali nisam. Htela sam baš da bude znak pažnje. I ja volim cveće da dobijem. Ali dobro, nema veze. Na stranu sad i to sve, ali zaista sam, hvala vam puno, puno vam hvala svima. Toliko sam dobila poruka na Instagramu od njenih pratiteljki. Od žena u stvari koje su preko njenog kanala našle mene i prate mene. I prate nju, verovatno, ali toliko sam dobila poruka da je svima već muka od nje i od njenih. Too much preteruje priča, stalno vrti jednu istu priču. Pastel, Artsap, kolekcije, Martider, Mele mlek i onda iz početka. I te proizvode viđemo i u favoritima i u potrošenim proizvodima, i u preporukama, i ne znam ni ja, u novitetima, znači ajde brženo promeni nešto. Tako da, nisam ja očigledno samo to primetila, to ste sve vi primetili. Okej je da reklamira, brate, preteruješ malo. Pa da priča, ne znam, o nekoj tacni 10 minuta, sve vas mara. Mislim, videla sam šta mi pišete i samo se smejem i ne mogu da verujem da je tako malo falilo da se svi otvore i da kažu svoje mišljenje o njoj. Ne bih ja više gubila vreme na nju. Ne znam ni da sam snimila live, pošto ovo će da ide u vlog, a ja sam obećala neki live. Volela bih da se obratim ženama kojima nije jasno i isto to da kažem, malo možda podrobnije. Glupo mi je da čuvam taj live, tako da ne znam ni kad ću ga snimiti, ni da ću ga snimiti i da ću ga sačuvati. Ali u svakom slučaju bila sam povređena što je ona ostavila komentar, to jest odobrila komentar gde mene neko pljuje. Jele smo, pile smo zajedno, družile se, šta god da je bilo među nama, ja to nikad ne bi dozvolila, znači nikad ne bi odobrila na svom, mada kod mene komentari idu, ja ih ne odobravam, kod mene baš i nema ružnih komentara. Stvarno mi je kanal skroz open space, što bi se reklo. Može da kaže i napiše ko šta hoće. Naravno, kada je nešto jako uvredljivo, to ću da obrišem i takvu osobu da blokiram. A kod nje sve ide prvo na ručni pregled, da ona gospođa pregleda, pa ako je odgovara će da pusti. Tako da ova je pustila i tu mi je pukao film i zaista nisam mogla više da tolerišem sebi da ništa ne odgovorim i da ne odreagujem. Htela sam da budem inertna i da ništa ne odreagujem, ali eto, bilo je jače od mene, morala sam. Nek pravi sad YouTube dramu, ali o tome sam pričala u live-u, o toj YouTube drami, koliko me molila da nema YouTube drame zbog žena, ovo ona, sve će da primete, ja sam rekla dobro, okej, nisam ni htela, dok nije počela da me uvije u šarene papiriće, da, evo, ode mi cigara, nisam ni pušila, uvio šarene papire, priča o nekome, u stvari priča o meni, mene to toliko, ja bre kažem izravno u oči, kažem ti, klošarko, prestani da me stavljaš u usta, na taj način, tako bi joj rekla. Znači, nazovi me, reci mi da sam to, to i to, a ne da me, brate, zavijaš, uvijaš, pa ljudi treba da nagađaju da li se radi o meni ili o nekom drugom, a radi se o meni, očigledno. Tako da, eto, to je to. Završim sad u ovom vlogu, neću još da spominjam ovom vlogu, nadam se, ali sam isfrustrirana, verujte mi, do srži onako. Sunce, idem sad do Železnika da pokupim neku ambalažu, sirovine, idem do Sremčice, do moje sneki, isto da nešto uzmem, pa onda idem na
Banovo drvo, Bože. Na Banovo brdo kod hipodroma. Jednoj ženi da dam sapune i kreme. I onda idem na kraju sa mojom jejom. Ovo, da se nađemo u jednom restoranu, da popijemo kafu. I eto, to vam je to. Ništa, ajde da vas ne smaram više. Ježim se od smaranja, ježim se od ljudi koji pričaju bespotrebne stvari duže od 2 minuta. Tako da vas napuštam ovde, pa se vidimo kasnije. I evo me, u Dragulju smo, jel tako? Evo je moja. Evo me. Ne vidite. Te čekaj, moram ovako da te opet. Ne, bijete sve. A dobro, vidi se. Nemam. Evo, poklončići i šta je naručila. A evo i Cezar salata nam stigla, a nismo još ni stigle kafu da crknemo. Nema veze, ovo može i hladnjikavo da se jede. Tako da ćemo ovo sa strane, a prvo ćemo kafidžonku da popijemo. Mislim da će ti se svideti ovaj mališa. Sigurno. Mislim da je gingerbread nešto. Na kolačiće neke nešto. Tako, sad ćemo mi da uživamo u ovoj Cezar salatici, kafici i vodici, pa ćemo se čuti kasnije. Ajde, čao! Sidi! Vidite vi gde je ona. Bukvalno ležim na njoj, tu se negde upetljala. Bukvalno ispod mene, vidite gde mi je ruka. Dobro, ne liži me s tom jezičinom, imaš bre jezik ko zmija. Velik i dugačak. Ti imaš najduži jezik na svetu. Eto ti. Šta se treseš, nemaš dlaku. Viš da si ćelava, kog ćelavi globus. Vidite koliki ona jezik ima. Ko zmija bre palaca, što si ti luda. Ej, slušaj, meni je toplo. Ajde, idi od mene. Pa nemoj da me ližeš više, znam da me voliš. Znam da me voliš. Beži od mene. Ajde smiri se, ajde spavamo. Kako spavamo? Ajde tako spavamo. Spavamo, ajde spava Siri. Spavamo, ajde. Tako. Sad će da se smiri. Kad kažem spavamo. I, evo, malo smo se sredili. Ovi su normalni. Rekao da vam se stijem, koliko toliko je svetlo. Napolju je noć, već 7 sati. Idemo do petlo brda. Goste, rekla sam vam. Izgleda da nemam baš velike toliko kese za poklone, kao što sam mislila. Pa se nadam da će raditi neka trafika za te, kažem, knjižaru uzbud. Da kupimo. Tamo ne vredno ću vam snimati, mislim, obzirom da i njega ćemo sad prvi put da vidimo. Opa, dobro, vidite me vi. I ovako. Dobro jutro, danas je, šta danas? Pa petak, neradni dan. Evo kako mi spavamo, sad sam se probudila, bukvalo, evo, pre 3 minuta. Ja na jednoj strani, ona mi iza leđa, na drugoj pokrivena, evo tu. Znači, katastrofa. Ništa bez mene, ništa. Lutka mi je, kad je bila manja. Dobro jutro. Si ustala? Lutka mi je, kad je bila malo, uvijek spavala kod nogu. Doduše i ona nekad tamo ode. Ali se volim ovdje da dođe. Otkako ošišano, ali je hladno. Kako smo zjevali. To prelazno zjevanje. Bože. Ko beba kad se probudi bukvalno. Kako lijepo mirise snane s nezin parfem. Mislim na parfem za kuce. Ništa, sad ću malo da se isteglimo i ustajemo, pa ću vam se javiti. Hello, narode. Evo nas petak, tu je pored mene moj vuk.
danas, ono, e, toliko sam lepo noće spavala. Zato ono kad promenite posteljinu pa se okupate pred spavanje, predivno, znači nešto. Ovaj, i plus mi je Siri spavala, ovaj, to ste videli malo pre. Bukvalno sam se probudila, ona je bila na mom jazduku. Ovaj, tako smo slatko spavale. Ovaj, šta sam htela reći? Nisam još izvadila ovaj sapun, onaj ljubičasti što ste videli iz kalupa. Malo sam ga izvadila, ćebe i sve, odšuškala sam ga, što bi se reklo, pošto on mora da se pokrije dobro u to prilikom saponifikacije. Tako da kad se vratimo, Vuk i ja smo krenuli prvo do Banovog brda, idemo tamo do hotela Šumadija da se nađem sa Zoe. Pozdrav za Zoe ovaj, i ovim putem. Nosimo joj kremu sa smiljem. Ovaj, i ajde, hoćete se uključiti. I posle nastavljamo do Novog Beograda. Idem do autoškole da pokupim etikete neke i sratit ćemo vjerojatno do Delta City, evo da pogleda nešto. Pošto mu uskoro ide rođendan, nešto je zamislio, hteo, pa idemo da vidimo da li to ima i tako. Ja se nisam ni šminkala, bukvalno namazala sam samo kremu na lice. Uopšte nisam u modu šminkanja. Toplo mi je, mada je napolje pokazuju 13 stepeni, ja sam samo u džemperu i u prslupu. Da li me piči klimaks već, ja ne znam, ali ono, nemam napade znojenja, nego prosto mi je toplo, nije mi hladno, eto. Sad, da li je to neki znak klimakterijuma, ne znam, ali dobro. I ništa, posle ćemo ići kući, ne znam i šta ću kuvati, već je, koliko ima sati tuče? Ima. Taj ne radi dobro, taj treba se naštelo jednostavno. Pa ima pola 12 prilike, pola 12. Zašto znam da sam rekla Zoe da ćemo oko 12 doći. Tako da, eto, vidit ćemo nešto ćemo praviti sa klopicu. Nešto sam imala ideju da kupim kiseli kupus i neko suvo meso i sveže meso, pa da potrpam u Grčka da probam da napravim u njemu ovaj kako se zove, svadbarski kupus. Ne znam kako bi ispao u tome. Ne bi trebalo to loše da bude, jer svadbarski kupus se kuva, ono tipa, znam da sam ga prošle godine, kad sam ga pravila, kad smo bili u gostima Nikola i Saška, razvalili smo se. Ali nisam pravila u krčku, nego u ovom regularnom, kako se zove? U loncu, da. Ovaj, ali se kuva jedno 10 sati, 11. Tako da, eto, ovaj, možda ne, neću da mi pere ništa. Ne. Ovaj, pa ću verovatno da probam u tome da napravim. Uporno kažem neću, jel me uporno... A što mrzim kad kažem ne i on mi poprska onako, kao pa već mora da obriše. To je najjače. I tako, eto žene, ništa, samo da vam se javim. Nisam pustila košnicu. Da vam se javim i idemo dalje u dan. Ako budemo išli Delta City, ja verovatno ćemo ići, onda ću vam tamo nešto snimiti. Ako naiđemo na nešto lepo. I evo nas u Delta City-u, uzeli smo Nenad ovaj, ono je kao jednokratno do 600 puffova sa mentolom, tu je tražio. Saobraćaja nema, tako da smo jako brzo stigli. Kuda ćemo da idemo? Aha, tamo gore. Što ima lepih torbi. Baš je prazno, nema ni nešto gužva, a? Idemo gore sad nešto da Vuk pojede, možda ću ja nešto jeste, nisam doručkovala ništa. Pa ćemo da vidimo. Mogu vam reći da su renovirali Delta City, ovaj gornji deo. Baš je lep sa ovim zelenilima, vidim i ovi stolovi, pre nije bilo. Ovo su premestili tamo, ovde je bioskop. Baš su ga renovirali fino. Samo da nađem Vučka. On je negde ovde sigurno.
evo nas na pijaci blok 44. Ja, baš lepo svira. Malo muzike. Idemo sad kod mog omiljenog mesara. Uzemo nešto sukomesnato. Delta City, ja ima sina lepih mandarina. Idemo, mogli bi jaja domaće da uzemo ako naletimo. Pozdrav. Pozdrav. Stigli smo, Vuk i ja, sa pijace iz Delta City gde smo sve bili. I sad ću vam pokažemo šta smo kupili. Okrenut ću kameru ka stolu. Ovo je pijaca hall. Doduše, u Delta City sam uzela samo Vume Secret gaćice, ali to neću pokazivati. Ostavila sam auto, to sam drugarici kupila, me zamolila kad sam već tamo da je uzmem. Kupila sam i to za rođendan preno 2 godine. Tange iz Vume Secreta, 7 mislim da ima u pakovanju. I iznosala ih i kaže da su savršene, ja tange lično ne volim. I zamolila me pa sam i kupila sad još 7. A sad ću da vam pokažem. Pol. Prvo da krenemo od ovog predivnog zimskih ruža ili hrizantema, kako god ih zovete. Ovi buketić je bio 300 dinara. Ja jako volim njihov miris. Ima jedna poslastičarnica, krempite smo uzeli. 90 dinara je komad i jako su dobre. Uzela sam 4. Ovo u drugoj poslastičarnici, 160, jedna krempita. Mogla sam bolje ovdje da kupim, ali nema veze. I Vuku 3 leće koje se malo raspalo. Izvoli. Kupili smo zelene jabuke, malo da imamo vitamina. Na pijaci također mešanu salatu, ima oko 700 grama, domaću. Domaća ova prokola ili glavica kiselog kupusa, hoću svadbarski kupus da pravim. Pogledajte dunje što su lepe. Probat ćemo, kaže da su jako lepe za jelo, a probat ću malo i kompota da skuvam. Ovo smo uzeli na štandu u Delta City-u, Nenadu. Ona jednokratna cigara isto, ali ovo je mentol. Ovo su Vukove bombone što mu je ostalo. Izvoli. Ovo sam u meseru uzela prelepe domaće sa falade i prelepe ove kranjske domaće. Već sam uzimala i znam da su dobre. Konkretno mesara slavonac. Jako su dobre. Ovaj domaći paradajz. Ovde je plećka u komadu. To ne moram da vam pokazujem. I uzela sam ovu pančetu. Lepo jedno parče. I ove sušene špic rebra, kako već se zove, to ću isto u svadbarski kupus verovatno da stavim. I to vam je to, žene. Eto, to smo pazarili. Sad ću ovo sve da rasklonim. Danas vjerojatno ništa neću da kuvam. Ima šta da se pojede. Možda neku pastu za večeru nam pripremim. Sad me čeka ovamo sečenje sapuna, pa ću vam to objaviti na Instagram. Tako da, eto, to bi vam bilo to. Nadam se da uživa tvojim holovima sa pijace kao ja. Ja volim da gledam šta drugi kupuju. A što da ne i da pokažem šta sam ja kupila. Dunje odavno nisam jela i evo sad baš jedva čekam. Vuk čak kaže da nije nikad jeo. Što je vrlo moguće. Možda je jeo neke kupovne nešto od Dunja, ali ova se mala zabila u kesu koja miriše na ove sušene kosti. Ali nećeš tu ništa naći. Tako da ništa. Ajde odo sad pa se vidimo mi posle. Evo da vam se javim, žene, već je uveče petak, ja se sve plašim da sad neću imati dovoljno materijala za vlog, da će biti baš kratak, zato što ove nedelje stvarno, eto, onih dana, juči prekriče, nisam ništa snimala, danas, eto, nešto malo, Ljubuk i ja što smo bili do grada, do pijaca i tako to, pa leko, ajde da vam se javim, da vam pokažem na kakvom smo mi lepom režimu i kako lepo večeramo. Evo ga, ispakovala sam ceo karfiol. Znam, samo ja ga jedem i ispohovan. Zapravo, ja ne pohujem na klasičan način sa mrvicama, nego samo jaja, brašno i voda i začini neki. Kao za palačinke malo gušće, onda skuvan karfiol umačem u to i tako pečem. I belo meso u onom kineskoj, onoj, kako se to zove? Kineska ona mešavina kao konfleks mleveni, ali nije konfleks. Ne znam kako se zove, ali je kao u konfleksu, tako da Vuk to voli. Bez leba bukvalno može da se jede. Ja ću ove karfiole da jedem, onek jede meso, uzit ću možda ja malo mesa. Tako da, eto, to je za večeru, pošto danas ništa nisam kuvala, nisam stigla.
Sekla sam i sapune i bili smo ceo dan nešto po gradu. Sutra je subota. Sutra bi trebalo neki video da vam snimim. Treba potrošene, treba bi giveaway, treba svašta nešto. Možda ćete se čak sutra i ostati bez videa ili ovaj vlog da vam pustim sutra. Možda bi tako bilo najbolje da vi u subotu gledate vlog, a u nedelju da napravimo video za giveaway. Ne znam, vjerojatno ću tako nešto smisliti. U svakom slučaju, eto, toliko za sad od mene. I vidimo se onda sa giveaway-om. Da ne družimo ovaj vlog, trajao je koliko trajao, potrudit ćemo se da budu bolji. A eto, subota, gledate nedeljni vlog. Sigurno ćete se začuditi kao što stvarno izbacuje nedeljni vlog subotom, ali eto, tako je. U nedelju giveaway. Ćao, ljubim vas, vaša Stana i Voli. Pozdrav, do sutra!